que hi van deixat. Jo tinc la sabia. Què tinc la sabia? Thank you.
dosta dugo imao rješenja. Dobivao si pojene ovaj i... Imao rješenja, sam ostao, izgubio sam zbog mene što jednostavno je brže jače na imao. Ovaj, da sam ja malo samo onako, to je to, izgubio me iz školskih igračeva. Znaš, nisam njemu ni serije bacio ni ništa, on je meni puno mojih serije preko sve. Izjebao sam ja na sve sve. Ali onda si ja i par puta fino, znaš, ono školski mogu se imati, znaš. Ali, to su još nijanse, što se mene tiče. Jebote, da sam ja igrao i sa njom bilo 3-2, jel da? Ajde, Šego! Ovako zajedno treće, postoji treće. Vidite koliko su ovo već. Prezidu.
Ne brojim, znaš kad snimam onda. Da, da, okej. Okay. Dobro si brojim. Molim? Dobro si brojim. Koliko je? 11. 10 sam čuo da je. To sam čuo da je. A koliko je sad ovako rezultat? Ajde, izvrlo uđe. Pitaj da, koliko je. Čekaj. There we go.